I gdje ste ljudi, ja sam Bane i danas nastavljamo sa Minecraft preživljavanjem. Kao što vidite, ovdje nema ni jedno maleno drvce. Ništa, tamo vidimo ugalj. Oj, dole metal i jednu ogromnu pećinu, super. O, brate, okej. Nećemo tu skoro da idemo. Ajmo prvo da rađemo neko drvo. Pa da počnemo tu da kopamo. Dobro, tu je jedan zec. Evo imamo ovaj pesak. Ali nema drveta. Dalje nema drveta. Jaoj. Provalio sam zašto baguje. Baguje mi zato što imam dva uključena programa, u stvari jedan Frax, ovo što sad snimam i brate, i Minecraft. Da, pošto kada ovako obično samo Minecraft igram dok ne snimam, mene ne baguje, sad baguje. I to je to, samo zbog toga baguje. Brate, više to ne mogu da radim, sad ćemo ovako. Čovječe, kako baguje. Okej, nema nijedno drvce. Jo, pao sam. Kako sam pao, jebem ti. A ja, kako mrzim bagove, gledaj ovo. Pa ću gore, bre. Gore ću, jebem ti bagove. Čekaj, bre. Evo, skači. Skači, joj. Mrzim bagove, bre. Nema nijedno jedino drvce ovdje, šta je, bre, ovo? Neka pustinja, nema ništa. Možda gore ima nešto, nema ni ovdje. Pa daj mi drvo, bre! Nijedno drvo nema. Kako ja sada da preživim ovdje, nije mi jasno. Evo, već mi malo ogladneo. Joj, daj mi drvo! Baš će noć, bre, daj drvo! Barem jedno, ono, osušeno. Nema nigdje drveta. Fuck. Nema drveta. Oh my god. Ovo dobro. Daj mi drvo. Fuck. Ovo dobro su. Daj mi drvo. Šta me dobije? Daj drvo. Evo ga drvo. Idemo, bre. Tu baš pored ove plaže. Daj ga. Jao, nemoj sada da baguješ. Zašto baguješ? Odlično, evo ga drvo. I to hrastovo drvo, lepo. Ajde, uzmem. Pa da napravimo negdje crafting, da iskopamo malo uglja. Da se vidi kad padne mrak, da napravimo neku kućicu pod zemljom i to je to. I gdje što je još bitno, u ovoj epizodi, pošto smo stigli do 2 u prošlom preživljavanju i onda smo crkli, u ovoj ćemo također da snimamo 2, ali u jednoj. Ne znam sad koliko ste nam skapirali, ali nema veze, ovdje će u stvari, zašto bi mi pravili kućicu pod zemljom kad možemo samo sada da uzmemo zemlje i ovako okolo da poređemo, a ovdje nam bude krov. To uopšte nije loša ideja, pa ajde da vidite sad uredno. I još kad ne bi bagovalo, ekstra. Ajde. Ajde, idi napred, uzmi ga. Jaj, što mrzim bagove. Taman, hoću da snimam. Dok ne pritisnem ovu F9 za snimanje, mene ništa ne buguje. Čim pritisnem to baguje kao da je neko začarao ovaj laptop. Joj, vidi ovo. Kući će totalno. Dobro. Ajde! Malo su prestali mi baguju. Samo jako malo. Okej, ovako. Ne veze. Okej.
Evo, još malo i završili smo. Tu treba nam još malo zemlje, čekaj, aj ovdje smo. Pa ću tu da ga zagradim čim završim. Tu ću da vidim šta će, kako ću, samo ovamo mi bitno sad da završim. Aj, bre, ajde, okreti se. Okej. Aj, sad moram da se popnem. Ako da se popnem. Pa, koliko mi treba. O, brat. Vidi ovo, joj. Dobro, ja ovo nikad neću završiti ako ovako nastavim. Ko ti je rekao, bre? Dobro, imam tu još. I tu. Ok, snašli smo se za kuću. I to baš brzo. Očekivao sam da ono nećemo da ne padne mrak, ali evo snašli smo se. Čekaj sad kako će ovo. To je sad vam problem. Aj ovako će. Lepše izgleda. Tako. Ok, i ovdje ćemo... Čekaj. Ovo nije bila dobra ideja. Ovako. To uzmem, još ću i ovo gore. I gdje je sad jedno? Evo ga. Sad ćemo tu ovako. Ovdje. Gdje je sad nešto drugo? Nešto. Jo, što me muči. Deći. Molim te, padni. Padni, molim te. Ne tu da padneš. Jaoj, što me neće da. Dobro, ajde dok ne padne mrak da... Pa ne. Kakvi bagovi, ja ne mogu da gledam. Čoveče, pritisao sam Šta je ovo? Opet mi nema stiva. Ok, ajde prvo ono najbitnije da napravimo, pa ćemo kasnije krampovi tačuti. Ajde, tu ću da ga stavim. I da napravimo odmah ovako. 4 štaka, da napravimo krampike. Ovako. Broj 1 kramp, ajde da napravimo i 2 mača. Tako. 2 drvena mača, to će nam trebati za hranu. Ajde vrata da napravim. Dobro. Izvinite zbog ovoga, imam problema sa grlom. Šta sam još htio? Sekiru jednu. I to ću samo još moći, ništa više. Ok, sekira i to je to. Uglavnom je to što smo napravili. Ovdje još 2 štapa, ali to ćemo da čuvamo. Ok. Šta sa ovim ovdje da radim? Ajde prvo ja u stvari da postavim vrata. Taman ću uzeti ovu zemlju sada da bi... da bi to postavio. Ajaj! Vidio! Ako sam se sad iznervirao zbog ovog sranja. Ok, to su nam vratanca. Ajde ove 2 zemlje ovamo da ostavim. Ajde! 2. Jebo. Tako. Nije tako. Da, sad mi opet jedno treba. Da, ima li negdje ovamo. Evo odavde da uzmem pa šta bude. Dobro. Evo ga, pada mrak, mi nemamo baklje, baš lepo. Sve mi danas nešto ide ono baš lepo. Pada mrak, nemam baklje. Znaš, sve mi ono lagano je, lepo sve ide. Podmazano, ekstra ide, bre. Ajde ovdje da pokušamo da nađemo nešto uglja, ako ne nađem ima se roknem. Da, evo, mi bi već ovako prvu epizodu završili, sad bi počela druga epizoda preživljavanja. Tako da računajte, evo, već je počela druga.
sam da imam nešto. Options, dobro, normalno. Nije loše. Ok, bar ćemo malo kamena da skupimo za peć. Da imamo i to, pa kad stignemo dan idemo napolje da uzmemo i drvo. Da bi mogli još mačeva i oružje da pravimo, naravno od kamena. Brate, ima već da pukne, ja ne mogu da verujem. A nisam ništa i uradio i ovo će da pukne, pa da li moguće? Koji mrak! Ej, neka pećina! Ekstra, ovdje mora da ima uglja. Ne znam sad koliko vi vidite, ja se ovdje mnogo naprežem da bi video. Ušli smo trenutno u neku pećinu i idem napred. Koliko mogu, jer me voda gura. Ovdje, opa, džurđo, gore ima nečega. Sad ćemo vidjeti šta je to. O, sigurno vidite, ovo nema šanse da ne vidite. Gore, ovo neka zemlja. Jeste, neka zemlja tu postavljena, sad ćemo vidjeti šta je to. Samo malo da, marš, sklanimo u vodu, idemo na žice. Da, ovo je izlaz ove pećine. Ovdje, čak ni u ovoj pećini nema ništa. Hajmo dole. Nemam hranu. A fuck, gdje sam sad? Fuck, aha. Ok, ajde da nastavim da popim. Sad sam sa hranom i sa životom. Valjda nećemo da crknemo. A i kramp mi je mnogo slab. Valjda nećemo da crknemo. Metal. Hladište si došao baš kada nemam kameni kramp. Mnogo mi sada treba, znaš. Ali kramp je mi kako. Dobro ljudi, uglavnom to je to za ovu epizodu. Vidimo se u sljedećoj koja bi trebala da izađe u subotu, što je sutra, ili možda preko sutra, odnosno u nedelju. A ova izlazi, to već ne mogu da garantujem, možda tek sljedeće nedelje. Ok, ćao!